pita. Tu smo i ove noći da saslušamo sva vaša pitanja i tu su zadrugari, moji večerašnji gosti, da odgovaraju na ista i da saslušaju, naravno, nadam se, u miru i na neki normalan i kulturan način, da saslušaju sve vaše kritike, pohvale, sugestije, savete ili šta god da imate da im kažete. Ponovit ću vam broj telefona koji nam služi za telefonske uključenja, iako ga vrlo dobro znate, ali nije zgoreg da se podsjetimo. 0677 300 300. Javite nam se što pre kako ne biste posle kukali u 3-4 ujutru. Pa ja zovem, već u satima čekam, tako da sada odmah to učinite i evo što pre ćemo uključiti nekoga od vas. A također i ove noći, kao i svake prethodne, ćemo se čitati i pratiti i na Twitteru da vidimo šta se to piše, kako bi Twitteraši rekli na lajni, i sve to pod hashtagom Narod pita. Mislim da još uvek traju prijave za Elitu, koja vrlo brzo kreće na televiziji Pink, i moram da vam kažem da vredna ekipa naše televizije danonoćno radi i svakodnevno na tom zaista najskupljem produkcijski najzahtevnijem projektu pa u ovom delu Evrope, u Evropi zasigurno, i čini mi se da će se svetske TV stanice postideti kada bude Elita krenula. Mesta su popunjena, iako još neke ljude zivkamo, dogovaramo se sa njima i tako dalje, i moram da vam kažem da se sve drži u najstrožoj tajnosti i da ne možete ni da pretpostavite ko će se sve to naći u Eliti. A ukoliko baš vi smatrate da ste taj ili ta i da vam je mesto u Eliti, da vam je mesto među Elitom, javite nam se, pa možda se i vama posreći da se nađete na spisku odabranih. Naša e-mail adresa je zadruga7elita@rtvpink.com. Proveravamo inbox vrlo često, tako da nemojte da se iznenadite ako dobijete telefonski poziv od nekoga od nas sa televizije Pink. Počinjemo druženje. Ja sad ne znam kako da predstavim ovu zasigurnu trojku. Da, troje ih je večeras u studiju. Sa mnom su pa dve onako... dve svađalice, iako su onako na izgled pitome osobe i onako vrlo lepe i nekako drage, ali često budu ovde u studiju svađalačke nastrojene. I s druge strane imamo jednu za koju se mislilo da je svađalica, ali njoj možete da sednete na glavu. Bukvalno nju ne možete da iznervirate, jer je ona iznad situacije sad. Ne znam da li ste se prepoznali u ovim. Ja sam ovo drugo. Ti si ovo drugo. Neca Lazić, Neca TikToker, Neca, dobroveče. Dobroveče, bojite našem. Ti si se prepoznao u ovom drugom opisu, ali ja sam negde smatrao si ti ova prva kategorija. Ne, u stvari, meni... Nisi svađalica? Ne, ja sam svađalica, ali ne može niko ništa da mi uradi. Mogu stvarno da mi sedne na glavu, ja sam potpuno neutralan, ne mogu da me isprovociraju. To sam pokazao u Zadruzi, potpuno miran komentar. Pa nije baš da si to pokazao u Zadruzi. Pokazao si nekada si bio stvarno dosledan, ali... Nekada me neko iznervira, u tom smislu da mi ne dozvoljava da kažem ono što mislim. Ti si tolika svađalica, čak si u emisijama Narod pita, počeli sa mnom da se svađaš. Uvek se Neca i ja posleđemo negde oko 3-4, pa do kraja emisije onako je nadoren, ali da posleđemo i večeras, vidjet ćemo polako, duga je noć. Sa moje desne strane je Žana Omnija. Žana, dobroveče. Poštovanje, Dara, bolje te našla. Ja mislim da si ti ova druga kategorija. Pa ja ne znam, eto, vi možete da mu kategorišete koji kategorija pripada. Sa naše tačke gledišta. Da, da, sa moje tačke gledišta, može biti i prva i druga, kako god gledaoci Narod to vide, ja sam zadovoljna, uvek mi je čast i uvek mi je drago biti tvoji gost u ovoj emisiji. Hvala takođe. Uživam sa tobom i opustit ću se ovih 6-7 sati. Daću sve od sebe da te opustim, nadam se da ću uspeti u tome da će mi to poći za rukom. Još jedna atraktivna i lepa mlada dama koja ovih dana puni i društvene mreže, i Instagram stranice, i portale, i svađa se preko Instagram storija, ona čaša nekog, pa on nju, pa ona odgovori, to tako ide u nedogled, samo stižu notifikacije, ne znam više šta da čitam, pošto ne mogu da pratim te Instagram storije, doveo sam je ovde da sve to raščivijemo. Sofija Una. Dobroveče, Sofija. Dobroveče, Dare. Dobroveče i tebi, našim dragim gledalcima. Evo, konačno sam stigla. Pa da vas malo obiđam. Odakle si stigla? Odakle nam dolaziš? Pa malo smo šetali. Vidim, svuda ti ima. Kako stižeš? Pa svuda me ima. Pa mora da me ima. Mora da me ima. Mene uvek mora da ima. Aha, dobro, zanimljivo. Onako umereno, na kašičicu. Da li imaš nešto protiv ove moje najave? Ne, da li sam na pravi način preslikao sve ono što se dešava kod tebe stvarno ovih nedelja? Pa ne, pa jeste, upravo si potpuno. Ništa ja to ne bih menjala, tako je. Tako je, gde god sam ja, tu se nešto dešava. Čak slušam i komentare nekih bivših zadrugara ili ljudi koji su revnosno pratili zadrugu svih 9 meseci koliko je trajala i kažu, pa šta je sa ovom Sofijom Unom? Bila je tako slatka, slatko i umiljata u zadruzi, to ne znači da nisi sada, ali kažu
kažu, čak i kada su pokušali nju da nešto napadaju, da isprovociraju, pa manje više nije se dala, iako si imala nekih svađa, naravno kao i svako od vas, ali negde važila si za da kažem, relativno mirnu zadrugarku koja nije tako lako ulazila u te međuljudske sukobe. Kad ona, međutim, Sofija izađe napolje i kreće rat na Instagramu? Kreće rat, da, pa morala sam prosto kad sam videla što su radili dok sam ja bila unutra, čega nisam bila svesna, apsolutno, morala sam da uzvratim, je li tako? Pogotovo kad su gnusne bljuvotine, laži, neistine o meni. Ja sam uvek rekla ono što ja jesam, nemam problem da kažem da sam najgore, da se ne znam čime bavim i šta radim, ljudi razapnite me, ali kada nešto je apsurdna laž, nema šanse. Kada nisam i ne želim da priznam da bih vama učinila. Naravno, ono što je istina, ono što je laž, ne dozvoljavam, pogotovo kad se moji bližnji petljaju u to i ljudi koji nemaju veze sa reality svetom, medijskim svetom, tako da tu sam... Tu kod mene nema uopšte nikakvog praštanja, još manje zaboravljam. Nema kompromisa. Kompromis ne postoji. Nikad ne zaboravljam. Neću što kažeš ti. Veoma zanimljivo. Jel pratiš ti sve te njene sukobe na Instagram? Pa ja ne stignem, isto kao i ti, koliko storije izbaci. Jedno čekam da čujem šta će biti večeras. Šta je u stvari... A da ti ni od svojih sukoba ne stižeš ove tuđe da pratiš. I tu te razumem skroz. Isto. Što na TikToku, što na Instagramu. Čekaj, sad vas dvoje hoćete meni da kažete da vas mirne, rajske duše samo napadaju i vi se samo branite. Pa, što se meni tiče, ja nikoga ne diram prvi, ali ko me bude dirao, proći će 10 puta gore nego što sam ja prošla u strane. Dobro, da, Nece i ja smo stvarno važili za one učesnike koji stvarno prvi nikad ne diraju, ali kad napadnemo... Pa to je gotovo. Ja mislim da su se mnogi plašili, a pogotovo napolju nam se plaši. Mislim da vas je Žana plašila i da vas zato nije dirala u zadruzi. Da li je to istina? Kako nije, Darko, ja sam se onako baš, evo, i sada sam vrlo plašljiva i to, pa kad vidim Necu i Sofiju Unu, ja se onako sve nešto stresim. Streseš se? Jeste, stvarno jeste. Znaju da uplaše čoveka onako, šalim se malo, naravno. To su samo Neca i Sofija Una. Da se razumemo, Neca je jedan... A što znači to su samo Neca i samo Sofija? Pa hoću da kažem, Dare, sve i da su svadljivi, sve i da imaju tako malo jači temperament, svadljivi, sve i da imate tako malo jači temperament u svrhu te svadljivosti i svađe, totalno ste bezazleni, onako simpatični, on je meni onako jedan vrlo mladi, moštoviti dečak koji se pronalazi i traži ovome svetu, nema ništa protiv Nece, ume da bude simpatičan, a ume da bude i antipatičan totalno. Što se tiče Sofije Une, ja sam je srela, simpatičan je ponovo sada, ali reći ću kad bude bio antipatičan. Što se tiče Sofije Une, ja sam je srela u 2 navrata u spoljnom svetu, u nekom istom društvu sam se puku slučaja našle. To su verovatno neka kontroverzna društva. Lepa društva, sigurno. Ne, to su fascinantna društva. Fascinantna društva? Da, jesu, fascinantna društva. To su moji prijatelji iz spoljnog sveta, pa sam eto Unu pukom slučaja zatekla sa nekim mojim prijateljima u nekom noćnom izlasku na nekom rođendanu i nekom dešavanju, da sad ne pričam javno o tome, ali hoću da kažem jednu stvar, da Sofija Una apsolutno nije ista žena, ista devojka koja je bila u realitiju i devojka koja je spolja. U kom smislu? Šta to znači? U smislu da mislim da je realiti kao format i kao nešto novo u čemu si se našla, nisi se pronašla, jel te? I nešto što je onako na... Sad ću i tebi govoriti, samo da završim ovo izlaganje. Reći ću samo oko mene, samo fine i poštene. Ovo je atak na tebe. Što se Sofije Une tiče, jel te, Dare, samo da završim. Mislim da se nije snašla na pravi način. Mislim da je to možda mogla mnogo bolje da odigra, ali dobro, eto, pukom slučaju bilo tako sve kako je bilo i dešavalo se sve tako kako se dešavalo. Tako da mislim da bi ti svaka nova zadruga dobro došla i da ti je sada to već neki poznati teren, s obzirom da si pre toga bila u reality, ukoliko sam ja čula, nisam baš najbolje stigla da ispratim sve. Moje mišljenje, ali to je opet samo moje mišljenje, da se nisi snašla na način na koji si trebala da se snađeš i da je spolja apsolutno jedna mnogo normalnija, jedna mnogo pristupačnija i jedna onako mnogo društvenija osoba nego što je bila u zadruzi. A što se Nece tiče i Necenog izlaganja, on je meni opet simpatič. Hvala ti. Dobro, ja bih se složila, hvala ti Žano svakako na lepim rečima. A što se tiče ovog da se ja nisam snašla, ne, ja sam samo birala
svoj put u realitiju i stvari koje sebi ne dozvoljavam. I nekako kad sam izašla, apsolutno sam dokazala da je moja teorija o mom bitisanju tamo potpuno, da sam bila u pravu. Sve ono što sam ja želela i očekivala nakon realitija, da se izdvojim upravo nečim drugim. I uvek sam ponavljala da moj realiti nikad neće biti psovka, polivanje, gađanje, seksualni odnosi. A šta misliš, čime si se izdvojila u Zadruzi? Pa upravo tim svojim stavom da neću posustati, da uđe Sveti Petar Bog, ne znam ko. Ivan Nešković. Ivan Nešković koji je pobegao. I nisi popustila. I pozdrav za Neškovića, u super smo odnosima. Ali prosto, to nije moj reality. Ja mislim da narod voli da vidi nešto drugačije, da vidi prirodne devojke, vaspitane devojke, fakultetski obrazovane, koje umeju da se ponašaju, možemo valjda sve verbalno da rešimo. Ali tako, nije put i način da se gađamo, polivamo, psujemo. To je zapravo jedini dozvoljeni način za rešavanje vaših međuljudskih odnosa, verbalni način. Tako je. Ja sam bila i u projektu pre toga, jel pa sam iznela taj reality, da tog projekta nije bilo, vjerojatno ni ovog sada ne bi bilo. Tako da i ponude sve koje dobijam. Pa u smislu da se nisam pokazala i da nisam bila... A tebe ne bi bilo u ovom projektu, ali ovog projekta bi svakako bilo zato što je postoji pre tog projekta. Ne, naravno, nego kažem da nisam bila zapažena tako, na taj način, kao neko ko ima stav i ko je izneo to svojim bitisanjem tamo. Tako da ja sam samo htjela jednostavno budem ono zapravo što i jesam. Tako sam i vaspitana i meni je bio negde pase da se raspravljam sa ljudima. Eto, dođe recimo neka mala Valentina koja nema godina života koliko ja imam vozačke dozvole ili, ne znam, radnog staža i onda ona meni treba nešto da priča. Pa ne, čisto sumnjam da imaš 20 godina radnog staža. Pa nemam 20, ali imam mnogo više od njenih godina života. Čula sam, Dara, da ti imaš 6. Pogrešno si čula, 7. 7. 7 i nešto malo preko. Ja ću Darko samo reći jednu, ona Darkova pesma, oko mene samo fine i poštene. Dovoljno. Na koga to aludiraš? Mislim, na njih dve, ne mogu. Pa neka se pronađe koja god. Koja je ta fina i poštena od njih dve koja se izdaje za fino i pošteno zapravo nije? Ja sam se pronašla u tome, ja sam uvijek pronađena. A što si se pronašla? Pa ti jesi fina i poštena devojka. Dobro, ali on je sarkastično rekao fina i poštena. Nema veze, ali ja prihvatam sarkastičan odgovor kao, eto da, shvatit ću to kao žena Žana. Kako bih ti rekao? Dobro. Zove nas neko već sada, pa ćemo odmah da damo prednost, naravno, gledaocima da vam postave pitanja. Onda krećemo sa rešetanjem, krećemo sa pretresom svih ovih, nije ovo pretres nedelja, ali pretres negde vašeg, kao što zadrugari vole da koriste tu reč, bitisanja i u zadruzi i van zadruge i na društvenim mrežama i gde god da vas uhvatimo. Pre svega toga, hajmo na telefonsko uključenje. Dobroveče, želimo kome? Halo? Halo?